Učenici od 1. do 5. razreda osnovne škole Drinka Pavlović pokazali su jednu od najvažnijih životnih vrednosti – humanost i tako dali primjer svojim vršnjacima. Najrazličitije kreacije, crteži i figure u koje su mališani uložili veliki trud, rad i ljubav našli su se na prodajnom bazaru u ovoj školi, a sav prihod namijenjen je za njihovog drugara Luku Nikolića, koga čeka niz operacija da bi sačuvao vid. Ovdje smo doneli igračke koje smo napravili kod kuće i prodajemo ih drugoj deci i oni daju novac za tog dečaka. Šta si ti napravila? Vesticu i kostura i jedan rampa sam izlepio stikere na njemu. Jesi već prodao? Da. Ja sam ovdje da pomognemo našem drugu da brže ozdravi i meni je sad stvarno jako zadovoljstvo da to radim zato što to radimo za svog druga. Šta si napravila? Šta pravimo? Pravimo leptire i napravili smo bookmarkere. Ja sam napravio sa svojim drugom ovu jabučicu i meni je, ja sam jako srećan što mi pomažemo u ovoj školi našem drugaru. Napravili smo zajedno ove bookmarkere i leptiriće i zaista napravili smo ovaj bazar za drugara koji putuje u Rusiju zbog očiju i iskreno on nam je baš dobar drugi, nadam se da će ostraviti. I onda smo iz drugog tri napravili kao neka i onda ćemo kao neka iznenađenja i onda ćemo to da prodajemo i nadamo se, ja se nadam da će onda ozdraviti. Direktor škole Jole Bulatović kaže da 56. rođendan škola posvećuje svom učeniku Luki i nada se da će osnovci kao i njihovi roditelji doprineti borbi da se mališanu u potpunosti vrati vid. On sa ponosom ističe da ovo nije prva humanitarna akcija koju škola organizuje. Mi zaista imamo posvećene roditelje kada su u pitanju sve pozitivne stvari u našoj školi i ovog puta im se zahvaljujem što su uzeli učešća. Evo već prvih pola sata bazara obećava, dakle mi smo u prošloj akciji skupili nekoliko miliona dinara za isto jednog brata našeg druga, odnosno drugarice, i izuzetno smo ponosni što imamo takvu decu i takve roditelje. Svi koji žele da pomognu Luki mogu poslati SMS poruku sa sadržajem 649 na broj 3030. Bulatović podsjeća da je u prošloj akciji škola Drinka Pavlović porukama sakupila čak 2 miliona dinara i poručuje da je potrebno samo da se sredstva preusmere na nešto humano, kako bismo dali simboličan doprinos, jer naše malo nekome znači mnogo.